Ne to, nego mi idu ove... Šabrolnice? To pali sve. Muzika gde? Sad nemoj da ga drkaš muzika. Mora da zna, šta ti je kaj vozač. Niko, nemoj da mi džojne i torte i ovo da ruka. Aj muzika. Sve Marko zavrat. Marko samo to i prste poliži zdravo. Ovo ne mogu, ne sam malo ušla da prespem ove. Evo ova pjesma i promijenila malo. Da, nas pogodila sad, nema druge. Tako mi. Marko, mogo bi ti noćama da vratiš. Ja ti kažem, ovo je zlatno da vrati. Policija može da ga kazi ništa. Ja vičem ono je rekao...